na svetu, pogodili ste, to je Jermenija. Kada kažemo jermenski večni melodi, obično asocijacije su Charles Aznavour, Aram Hačaturian, napisao je čujni drugi valcer. Aram Hačaturian je 35. godine u neverovatnom Sovjetskom savezu napravio prvi džez orkestar, pisao je muzike za mnoge filmove, mi se sećamo, stariji se sećaju pastir Kosti. Ali ako priđemo malo ozbiljnije toj jermenskoj muzici, najstarej muzici na svetu, možda ozbiljnija razmišljenja o toj bogatoj muzici može se podeliti u pet faza. Prva je ta faza nacionalne muzike, narodne muzike, koja datira možda pre Hrista. Naravno, tu je i duduk, instrument najstariji na svetu, kažemo pre Hrista, u prvo vreme se pravi od kostiju životinskih, da bi kasnije doživao mnogo izdanje u mnogim državama, Persiji, Gruziji i tako dalje. U Gruziji prave ga od oraha, u Persiji ga prave od šljivog drveta. Ali ipak original duduk se pravi od slatke kajsije, od drveta slatke kajsije, i to je jermenski instrument najstariji koji izaziva u nama ta nevjerojatna osjećanja kada slušamo tu prvu izvornu narodnu jermensku muziku. Druga faza, ne treba zaboraviti, to je liturgija, to je crkvena muzika, njihova veliki horovi, pošto Jermenci imaju najstariju hrišćansku religiju na svetu. 301. godine su oni uveli zvanično hrišćansku religiju. Znači, ti veliki horovi, taj bogat zvuk. Nažalost, početkom 20. veka Turci dolaze na te prostore, Grci dolaze, Turci su tu bili prisutni ranije, naša istorija je jako slična njihovi istoriji, znači mnogi su tu prolazili, ali Rusi, Turci, Grci su ostavili nekog uticaja na tu jermensku muziku, emigranti su se rasuli putem sveta, oni su čuvali, jermenska muzika ostala originalna, ali su se pojavili ti neki uticaji sa strane. Četvrta faza jermenske muzike je možda faza kada se proširuje original zvuk jermenske muzike, duduka, tih njihovih izvornih instrumenta, i obogačuje zvuk. Zvuk prvenstveno flaute, kasnije violine i buzukija. I najzad peta faza, ova današnja, naša faza, da kažem, sadašnja, to je evro-armenijska muzika, evro-jermenska muzika. Sada svi ćete prepoznati nove grupe era, Enigma, da ne kažem i ono Lane moje, sve to više liči na tu utice jermenske i evropske muzike, koja je vrlo našla lep sklad u tome, i to je ta nama muzika bliska. Ono što je simpatično, mnogim filmima sada je jermenska muzika, jermenski motivi, scena, ratnica koja ide na našoj televiziji, i na kraju ne treba zaboraviti ni čuveni film Vrana. Znači, svuda su ti korišćeni jermenski motivi, tako da smo eto na ovaj način pokušali malo da dočaramo tu neku možda tajanstvenu muziku, a tako blisku nam. E sad, ajde sve iz početka, pa me razbije ili odmah ova razbijena faza, ili kako da ne, ajmo sad ono, čisto ono, ljudski deo. Šta, kad su jermenke i jermenija u pitanju, šta na vas ostavlja najjači utisak? Pa jermeni i jermenke je najjači utisak, pošto je ovo muzika večne melodije, znači ta jedna nevjerojatna muzika za mnoge, a moram priznati za mene, dok nisam upoznao bliže Gohar, dok mi nije donela svoje muzičke materijale, dok nisam obratio pažnju na jermensku muziku, mi smo svi slušali tu muziku, ona je svuda bila tu oko nas, ali eto sad je to i pokušaj da definišemo prvo taj duduk, instrument tajanstven, tako da je duduk konačno valjda na ovim našim prostorima rasvetljen šta je duduk. Malo ljudi zna. A šta mislite o tim ženama koje dolaze, prelaze nekoliko hiljada kilometara, da bi iz korena promenile svoj način života i da bi zasnovale porodicu ovde? Pa dobro, ja mislim da ne treba baš bazirati priču baš na jermenkama. Bivši Sovjetski savez se raspao, slično nama, mnogi su se razišli po svetu, znači, jermenke su možda energičnije, jače, visprenije, kako da kažem, možda sa mnogo više energije, i zato im treba poklanjati posebnu pažnju. Znači, svaka čast prevazići sve, doći negde, ali ponavljam, ta sudbina je, nažalost,
svuda prisutna, da ne kažem širom zemaljske kugle. Siromaštvo, ratovi teraju prvenstveno žene da napuštaju svoje domove, svoje porodice i da dolaze u daleke strane zemlje. Ono što je simpatično, to treba podvući, našli su se u Srbiji. Neverovatna ljubav prema Srbiji, ta istorija koja je slična bila kroz vekove, religija koja je slična. Znači, Srbija, pretpostavljam, evo koliko ja imam oko mene Jermenke, one su mene prihvatili, a ja ih isto prihvatam sa čistim oduševljenjem, sa širokom dušom. Koliko se u bar ovom našem svakidašnjem životu prožima jermenska i srpska kultura? Pa, jermenska i srpska kultura su vrlo bliske. Treba zaboraviti da je Sveti Sava prve graditelje doveo iz Jermenije, imao pouzdanje u te jermenske graditelje. Kasnije, po pričama, ali verujem da su istorijski tačno, oni su učestvovali na kosovskoj bici. Oni su se povukli posle poraza na Kosovu i izgradili su manastire Jermenići. Dan danas postoji taj manastir. U Novom Sadu su negde, valjda, 1700 i neke godine pronađeni ostaci jermenskog groblja. Znači, oni su svo vreme bili tu. Ono što možda treba istaći, jedan podatak koji se malo zna, 1935. godine je registrovano prvo jermensko-srpsko prijateljstvo. Imalo, verovali ili ne, u tadašnji mali Srbiji 12.000 Jermena. Daleke 1935. godine. Znači, naša kultura, naša istorija, naši ljudi su našli vrlo brzo zajednički jezik do današnjih dana. Kakva jesam, vesela rano u proleće, tužna kad dođe jesen, ja sam takva kakva jesam. Kažeš da mi znaš dugo, ali malo mi poznaješ, kao neku divljakušu koju bi volio da ukrotiš. Ne brini se, da sam druga, prestao bi da mi voliš. Pitaš se, ko sam stvarno, čudna ptica ili srna? Slikarka li, poetesa, odgovaram, jednostavna, ja sam takva kakva jesam. Jednostavno, ja sam takva kakva jesam, vesela rano u proleće, tužna kad dođe jesen, ja sam takva kakva jesam. Kažeš da mi znaš dugo, ali malo mi poznaješ. Kao neku divljakušu koju bi volio da ukrotiš. Ne brini se, da sam druga, prestao bi da mi voliš. Pitaš se, ko sam stvarno, čudna ptica ili srna? Slikarka li, poetesa? Odgovaram. Jednostavna, ja sam takva kakva jesam. Jednostavno, ja sam takva kakva jesam. Vesela rano u proleće, tužna kad dođe jesen, ja sam takva kakva jesam. Kažeš da mi znaš dugo, ali malo mi poznaješ, kao neku divljakušu koju bi volio da ukrotiš. Ne brini se, da sam druga, prestao bi da mi voliš. Pitaš se, ko sam stvarno, čudna ptica li ili srna? Slikarka li, poetesa? Odgovaram jednostavno, ja sam takva kakva jesam. Može. Ovu pesmu posvećujem jermenkama širom sveta. Ovu pesmu posvećujem jermenkama širom celog sveta. Posvećujem njoj. Posvećujem ove strofe, nedorečene. Pišem srcem, a ne perom, dok sedim na obali pod suncem vrelim. Mesec žut lije svoje srebro na reku, a moje biserne suze niz obraz teku. Zar si ovde, devojčice, morala da dođeš? U zemlji zaludnoj, u jazbini tužnoj, mladost svoju da potrošiš? Zar ovde, lepotice, moraš da se boriš, svima opraštaš i bisire svoje u blato bacaš.
nisu imali naklonosti prema njoj okolnosti. Sreću njoj uskraćili, ali je ojačali. I zato posvećujem njoj, posvećujem ove strofe nedorečene. Posvećujem jerminkama širom celog sveta. Posvećujem njoj, posvećujem ove strofe nedorečene. Pišem srcem, a ne perom, dok sedim na oboli pod suncem vrelim. Mesec žut lije svoje srebro na reku, a moje biserne suze niz obraz teku. Zar si ovde, devojčice, morala da dođeš? U zemlji zaludnoj, u jazbini tužnoj, mladost svoju da potrošiš. Zar ovde moraš da se boriš, svima opraštaš i bisere svoje u plato bacaš? Nisu imali naklonosti prema njoj okolnosti, sreću je uskraćali, ali su je ojačali i zato njoj posvećujem ove strofe nedorečene. Posvećujem jermenkama širom celog sveta. Posvećujem njoj, posvećujem ove strofe nedorečene. Pišem srcem, a ne perom, dok sedim na obali, pod suncem vrelim. Mesec žut lije svoje srebro na reku, a moje biserne suze nis obraz teku. Zar si ovde, devojčice, morala da dođeš? U zemlji zaludnoj, u jazbini tužnoj, mladost svoju da potrošiš. Zar ovde, lepotice, moraš da se boriš, svima opraštaš i bisere svoje? To ne treba širom sveta više. Ne, ajde, samo pesmu. Posvećujem njoj, posvećujem ove strofe nedorečene. Pišem srcem, a ne perom, dok sedim na obali pod suncem vrelim. Mesec žut lije svoje srebro na reku, a moje biserne suze niz obraz teku. Zar si ovde, devojčice, morala da dođeš? U zemlji zaludnoj, u jazbini tužnoj, mladost svoju da potrošiš. Zar ovde, lepotice, moraš da se boriš, svima opraštaš i bisere svoje u blato bacaš? Nisu imali naklonosti prema njoj okolnosti, sreću je uskraćali, ali su je ojačali. I zato posvećujem njoj, posvećujem ove strofe nedorečene.